Prva rubrika večeras intimne kuglice gde ćete sami sebi izabrati pitanje. Zijade, izvoli. Može, može Zijade. Zijade, izvoli. Od 1 do 4 na ekranu, šta može da ti zapadne od pitanja? Ajde, ja prvo da pogledam pa ili da izvlačem. Da pogledamo prvo, evo sad će da... A možeš da izvučeš se... sad. Dok mi... Ali možeš, ajde. Pa dobro, da. Evo ga. Nelagoda, događaj, ljubav ili intenzitet. Ajde vidimo, šta možda bude? Kjec. Navedi najčudniju situaciju u kojoj si se našao na svom poslednjem putovanju. Sad sam imao putovanje, ali mi nije bilo nekih nelagoda. Osim dugog puta. Ajde, možda, da, znaš šta mi je bilo kada sam se vraćao sada iz Istanbula za Sarajevo i bio sam nešto umoran, ono avion je bio katastrofalan i ono bubno opet su mi se začepile. A, sa 35 stepeni ulazim na minus i ono promjena vremena i zaspao sam u avionu i onako spavam, vilica mi visi i sad sam se nekog ubalavio, rekao, brate, mili, budim se, znaš ono, budi me lik, kao, ajde, ste, ja sad ne znam što, gde sam, ne čujem ništa, gluv, curi mi nos, curi mi val, rekao, brate, nadam se da nije neko sliko, jer su sve bili naši, znaš kako ljudi odmah, brate, pukne ti sliku, gotovo, ti si već na Twitteru. Tako da mi to bilo, ono, nisam znao da li me neko vidi. Nije te sliko niko. Nije me niko, hvala Bogu. Dobro. Još nije izašlo na Twitteru. Ako nema na Twitteru... Aj, to Barbara Bobak kontroliše trenutno Twitter. Tako je. Tako ja bi ću da ako si izašlo na Twitteru. Tako je. Pusti. Milice, da vidimo šta tebi može da zapadne. Sad ćemo da vidimo na ekranu. Kako je dobra ta diskopija? Teška srca, koska, vrsta ili redosled? Ajde. 1, 2, 3 ili 4? Ja. Navedi jednog člana žirija Zvezde Granda kojeg voliš manje od ostalih. Da moraš da biraš. Ja. Koga najmanje voliš? Zašto baš to? Zvezde Granda, ja sam počela... Pa bolje to nego člana porodice Dačić, koga najmanje voliš. Imala si i teža pitanja. Imala si i teža. Mislim da je to potpuno okej. Mislim da je bolje varijanta. Pa koga da kažem kad su mi svi dragi? Da moraš da biraš. Mogu da kažem najsimpatičnije. Šalim se. Najmanje simpatično. Da moraš, naterali smo te mi i moraš da biraš. Od koga imaš najmanje vajde? Da. Pa realno. Ko te zna? Mislim, pa ne znam. Ko te kritikovao, vajde, ajde. Pa, da biraš sad mentora, koga ne bih? Ne bi izabrala. A možda to Đorđe David. Mislim, neće se naljutiti na mene jer... Ješte različiti, da. Da, različitog fazona muzike. Da. Ok, hvala. Lepo. Hvala. Da. Barbara, uzimaj ovu činiju. Mogu li dobiti, molim te? Ja se izvinjam. Da vidimo šta može tebi da zapadne. Sad ćemo da vidimo na ekranu. Glupost, ludost, subjektivni osjećaj ili toplo-hladno? Ajde, nek bude opravo. Glupost. Glupost. Navedi najgluplju stvar koju si uradila dok si bila zaljubljena. Za koju si se pokajala, onako baš. Uff. Pa ja nikada nisam radila ništa glupavo, ja sam toliko fina i nikada nisam stvarno pravila nikakve gluposti. Pa, posveđala sam se sa roditeljima i sa porodicom, celom fazon nisu hteli da pričaju moji roditelji sa mnom neko izvesno vreme. To je bilo kad sam bila jako mlada, imala sam jednog onako malo problematičnijeg momka, pa eto da kažemo da je to najgluplja stvar koju sam mogla da uradim, da se posvećam sa svojom porodicom. Dobro, ali kratko trajalo, naravno. Tako je. Tako je, to je dobro, to je dobro. Daj disko činio Ivani, molim te. Slažu li se uz haljinu? Da, baš, vidimo. Evo je na haljina sa brazilskog karnevala. Neobjašnjivo, čudnovato, internet ili društvene mreže? 4, 4. Aj, da vidimo šta ćeš da izvučiš. 1, 2, 3 ili 4? 2. Kao nisam gledala. Pa svakako ne znaš pitanje. Navedi najbizarniju situaciju u kojoj si se našla na nekom svom nastupu ili putovanju. Neku najčudniju. Najbizarniju? A što je najgore, ja stvarno nisam imala sad neke situacije da mogu da podijelim. Neprijatna neka. Pa nisam stvarno. Evo sad mi se jedino desilo da se popela jedna devojka. Mislim, onako, ona se baš dobro provela na nastupu i bila baš onako pripita i hrabra i vesela. I popela se sa mnom na binu i ono, dobrih 15 minuta je ona džuskala tu sa mnom. To je jedino što mi se desilo kao. Mislim, to je zanimljivo. Papiš neki najčudniji start, kako te neko startao? Najjadniji ili najčudniji? Čekaj, ko je to? 1, 2, 3 ili 4? To je potpitanje. Ne, potpitanje, sad da krenem drugi krug pitanja, pa evo krenemo toga.
Da ti dam ovo, a? Pa da mi, tu ja ću to sklonim, lepo je, baš je dobro ovo. Jel, pamtiš neki start, ono, neobičan, da li na nastupu, da li u inbox na Instagramu i to? Pa ja bih voljela da to pamtim, znaš, kao bar da neko ono proba da mi priđe. To bi bilo super, ono kao... Da, a kako, na koji način, momci s kojima su sad bila, valja ti priđu, ne priđeš ti njima? Ja sam uglavnom imala duže veze i uglavnom, mislim, nemam ja sad to, kao znači ono startio me na Instagramu, pa sad koja se s njim upoznam i stvarno nema toga. A uživo, jel tebi priđe muško ili ti njemu? Pa dešavalo se i meni da priđem i ja, nemam ja taj problem. Stvarno? I šta kažeš kad priko sviđaš mi se, šta? Ja to odmah direktno. Pa da, kažem, izvini, ti se meni dopadaš, ja bih da se upoznamo i to je to. Mislim, znaš, ono, malo je, šta ti kažem, ljudi mene već znaju, znaš. I onda kao, on mene poznaje, ja njega ne, onda to treba malo vremena. Ali nije se to dugo desilo, tako da kažem ti, čekam da vidim neko ko mi se dopadja, ali da neko meni priđe već jedno. Da. Kažu da sam baš onako, kao da delujem nedostupno, ali ti delujem ja to? Ne. Pa eto. Ja sam Milicu sad upoznala prvi put, ona kaže da sam super devojka. Jeste, izgotivile ste se već. A ne izgotivile, da, kao, znaš, ono, dok me ne upoznaju, ne znaju. Tako da stvarno volela bi da me neko priđe. Ok, evo, čuli ste. Pa da pričam s tobom o tome kako me neko osvojio, na koji način, razumeš, da imam šta ti kažem. Raspisujemo konkurs. Da. Do sledeće emisije. Bravo, hvala vam na im odgovorima što ti želim.